Stiži. Nema šta, hilaj se, nema šta, hilaj se. Te hilaj se, idi na sredinu. Zato je, idi na sredinu zuni. Hilaj, hilaj, hilaj. Hil. Skoči to, preskoči to, umrićeš. Ne diraj ga, ne diraj ga, Slaviću. Pobjedi lik. Kad tad isplati se trud, kada se za snove boriš, tipi dango kompilacije, yeah, one što voliš, pomjeramo granice, svi, svi, svi ste dobro došli, zaprati, pretplati se, dronom skupa da bi prošli, tipi dango. A što je s trimerom, kopka me, kakav trimer ba? Ono za šiša? Jo. Za ogradu, ja vola. Pa što to meni spavam, ja mirno, ne razumijem. Spavali trimer mirno, daj, pored tvojeg trilera. A šta je thriller? A što sam pjevao, jel, šta? Joran, komplikovana šala, jedva je skonta, jebute. Brate, de malo to pojednostavi za nas gluplje. De to malo, razgodi malo na prostije faktore da shvatim i ja, ne znam ja ti je komplikovana šala. Ja idem ovdje i skačem u vodu i dolo. Nemaš. Ne može, jebim li ti sve! Jedan gore lijevo, drugi desno, isi tani su. A! Ne stijeli! Ne stijeli! Ne stijeli! Majku, jebim li ono. Mrš u lobby stoko, mrš! Ti se više može, na srcu mi rane žive, skidam sve do gole kože. Tiše! Jesu? Ispod mene u kuće, ja mu tiše, kad kajem tiše, tiše! Pa ne mogu prosto pjesmu pjevat u po frke, šta ti je? Nije dobro to. Evo, ovdje u ovoj kući. Pa te ne valim kaj... Ej, te hajmo dom, hajmo dom. Hajde pokisam, hajde pokisam na vrata. Čekaj. Nemo puta kukara, ja sam odmah. Kuc, kuc. Ili ovako se ulazi. Ne mene, luđače, ne mene! Pašte ti mi vestu tricu, frajer, meni nije pogledao ti... Ide vam, ide! Ej, izađi napolje, ubij ga ispred kući! Iza fići! Ispred fići! Šiš! Pa šta skačeš, pucaj ga! Šta skačeš, pucaj ga! Šta hoćeš da ga preskočiš, oš muzika! Tebe da preskočim, ne njega, šta se nego tu, ba? Pa ne mogu se pomjerit, čovječe! Pa što si iskočio iz kući? Izgledaj! Jo, čuj ovog, moram ga smanjit ba. Šta vam je? Evo, kuha voda, mama. Sad ti je čaj. Sad ne smanjim ba. Moš ga preskočit! Moš ga preskočit? Kaj, ne preskočit! Iskočio kroz prozor, šta si iskočio kroz prozor? Koji je govni, ona se žali što je mrtav ba. Idu, kurac, Saša! Pa, svako kad je zona, uvijek moraš me 50 komado. Ne želim. Ovdje te provocije, bravo. Pa, zaboli me, Džona, treći put neću stat. Hoće, hoće, ubit ću te. Ako vaj, hoće. Sad, pošto ide Innsbro, gasi ga. Kaka to se ima, ba mani mi ti... Samo vozi, ba. Hoćeš što prije da uđem u zonu. Šalji broj, šalji broj. O jebote! Či je ovaj? Ispadao kroz njegovu šajbu tam sa strane, brote, vidio. Tebe zabaci. Ali kaži ti ovaj? Izlači kroz šajbu ko? Izlači, preko ađe, preko vozača izlači. Čekam da se okreni da me vidi. Čekam da se okreni da me vidi. Vidi! Kako ta izgleda? Dobre putom, pre, dobre putom, pre, bravo. Ja govorim... Pre, nema ša. Uglavu me direkt. Da. Hej, koji su ovdje oko ovog hangara? Nema šanse. Či treba? What the fuck?
Ti da ste vidjeli šta sam ja uradio? A vidio, tamo sam pogledao. Čoka na izbiju budale. A kako iće sad ovim čokam ubijem čovjeka? Jebi. Mamu pičku i krešti, jebi. Ode miš, ode miš. Hoće kaj si za binga, druže. Ima bingo tu blizu tebe. A nema binga više. Sad je nešto drugo. Jebim sve. Šta nema više binga? Jebim. Pa odšao je on sad u... Odšao sam u pičku svoje materi, neću ovaj. Gdje sam ošao? To je to. GG. Gledam ti prozor. Gledaj ovo ga što puže, druže, po prozor. Zapagovo sam. Zapagovo sam. Ne mogu da izađim. Aj, čekaj, razbijem. Razbijenoj. Moj Adan, nisam ubak. Tvoj se vam. Ti mi neki kako viri sad. Čekaj da se prvo na ovoj da sad uriš čupac, nema šanse. Samo tabane virem. Nokaj me. Allah. Aj vam. Ne mogu. Vidi ovo vestu uzeli. Diži me. Ne mogu da se dignem, ne mogu da te dignem. Haj sad. Neće, boga mi. Aj sad. Čekaj, biš. Ajde vam. Pa ne mogu, sad si me zajebu. Ej, jebe mu. Evo. To. Ne diraj. Ne mogu ga. Ne može ništa. Makše slat. Diži me. Ne može. Ne može ko pomaku, šut. Pa ne. Može, uvijek. Ne diraj ništa. Digu. Bježi, pa makri se, jebi! Aj sad pruvaj. Čovjek pliva. Vidi ovo! Jo, ne seri! Ti se vidio što si ti napravio, kroz ovaj beton se ukrećeš. Ko mi je klepio vest, ubiću vas. What the fuck? Evo te veste, jao se. Lele u! Šta je to neko pobacio? Ja, druže. Ljubi, ađao je s tri snajpere svoj pametni. Evo 8x druže ovdje, divao je sam isto našao. Se, ko je mi ostavio ovdje? Jebe mu malo dine mati. Jebe. I ja sam nakan ubio. Rade, dolazi vam, tiži. Nema šta, healaj se. Te healaj se, idi na sredinu. Zato je, idi na sredinu zoni. Healaj. Heal. Preskoči to, umrićeš. Ne diraj ga, Slaviću. Pobjedi lik. Pobjedio ovaj, Radoj. Ne, pobjedio je. Šta bap? A ne piše vinjac chicken dinner ovo. A ceo sad čeka. Pišu. Hamedine, zašto me ostavi sad ovdje čovječe? Baci mi filmove tam i počeo gort. Pa zašto sam li stajao bio pored mene bolan? Če se ošao tam trčao preko? Sreća ti je, eto što je ovo ljudi od zone izginuli svi. Ej, treći chicken za redu. I Slavić. Šta bi ti Ado napravio da nije chicken sad uzmanio? Ovo je ljudi najgluplji chicken u istoriji. Al treći za redu. Znaš ti koliko likova tu izgleda? Rano je se pogledaj iz konta da je bilo game, on gleda Jelly. Ila se i dalje, a ne vidi da mu ne skida više, znaš. Kak se uzmo ovo jebat? Rafa? Ko je? Sela, gdje vidi Viber sekuca. Vidi kad je to bilo. Opet si mi poslao svoju golu sliku. Nemoj više brada, pa nemoj više. Bolan, šalješ svoje gole slike stalno, ba. Šta hoćeš sad da kažeš? Pališ se meni ovdje sa poznanstvima način. Pa ništa. A ovdje samo vidim da te ispalio, frer, ništa drugo. Ti pročitaj tu šta je napisao, molim te lijepo. A šta ja te pošaljem nešto sad? Pošto nemoj sam gole slike. 8x ne mere stati na kameru. Poslat ću tu dvije slike. Poslat ću ti u zip fajlu pa ti sve bo otvori. Kaj je kolaž da je onaj, treba zemljeno. Mi boostira ljudi, molim vas. Imam jedan samo energiju. Osam. Gaki ti te nosam, daj 2-3. Pa nema me samo ti nosam.
Da, ajme bac koji. Šta ti? Nemoj tu tavnu ostati za mnom, ostati ćete s tavom. Kad te hrapa nabije slugodiš ko zastava Bosne Hercegovine na vječici. I oriše. Daj vam to. Biće kanal s najvišim rangom, brat za bratom, sve smo veći svakim danom. Prestao sam sanjati, sam živio dvirom stvarno. Pričaju da ne mogu, ali ih ne slušamo davno. Dibidango, dibidango, dibidango.